Najpre razgovarali smo o celom regionu i zahvalan sam predsedniku van der Bellenu što je ukazao strpljenje i želju i volju da čuje stavove Srbije. Vi znate da Austrija i Srbija imaju drugačiji odnos prema Kosovu i Metohiji. Austrija je priznala jednostrano proglašenu nezavisnost, Srbija nije. I tu nema nikakvih tajni. U tim okvirima vidite različite pozicije po tom pitanju. Ali sam zahvalan predsedniku van der Bellenu koji je izgovorio jednu rečenicu odgovarajući na pitanje gospođe Stojsavljevića. To je rečenica koju ja ponavljam više puta. Ako želite kompromis i ako želite rešenje, ne može jedna strana da dobije sve, a druga da izgubi sve. Onda tu rešenja nema. Jedni i drugi moraju da budu pomalo nezadovoljni ili jednako nezadovoljni i pomalo zadovoljni da do rešenja dođe. Ukoliko tako stvari budu postavljene i ukoliko neko bude razumeo da Srbija ima svoje interese i da ne može da bude primoravana i naterana da uvek i 100% izlazi u susret svima drugima, a da za uzvrat ništa ne dobije, onda kod mene postoji nada i zračak optimizma da je moguće da do rešenja dođemo. Zahvalan sam predsedniku van der Bellenu jer mislim da on razume tu situaciju odlično, da je razume veoma dobro, a naše je da razgovaramo i da pokušamo da budemo hrabri, da ne bismo to pitanje ostavljali našoj deci i deci naše dece, ili kako je to veliki srpski književnik Bora Pekić rekao, parafraziraću, dakle, mi treba da ljubimo zemlju dece svoje dece, a ne predaka svojih. U tom smislu smatram da je važno da pronađemo to rešenje, mnogo važnije nego što to nekome danas u Srbiji izgleda, a da li ćemo, već sam to rekao, za tango je potrebno dvoje. Što se nas tiče, mi ćemo dati sve od sebe da do rešenja dođe. Što se tiče vašeg drugog pitanja, obavestio sam predsednika van der Bellena o putu u Hrvatsku. Rekao mu da mi i Hrvati imamo taj jedan čudan odnos u kojem se uvek prepiremo oko prošlosti, iako nemamo značajnih otvorenih pitanja za budućnost. Ne želim da kritikujem u ovom trenutku Hrvatsku ili nikada to ne radim ako nema neko sa druge strane ko može da odgovori, tako da nadam se da će poseta biti uspešna, a uspešna je poseta ukoliko uspemo da smirimo tenzije i ukoliko jedan od bezbroj nagomilanih problema iz prošlosti uspemo za buduće vremena da ostavimo po strani ili da ga rešimo, bit ću veoma srećan i zadovoljen. A ne interesuju me komentari ni u Zagrebu, ni u Beogradu, onih koji bi da nastavljaju ratove samo malo drugim sredstvima, pošto im puške više niko ne daje u ruke. Tako da ja mislim da je vreme ratova i sukoba prošlo, a da je vreme razgovora pred nama i vreme rešavanja problema i ostavljanja bolje budućnosti naše deci. To je ono što je pred nama. Što se tiče onoga kako Austrija može da pomogne Srbiji u rešavanju kosovskog problema i kosovskog čvora, može da pomogne otvorenim pristupom, može da pomogne tako što bi podržalo svako rešenje do kojeg mogu da dođu Srbi i Albanci. Jer je to pitanje rešavanja problema između Srba i Albanaca, koje su dve najveće nacije na Zapadnom Balkanu i bit će dve najveće nacije na Zapadnom Balkanu u narednih 100 godina. Tako da to bi za nas bilo od presudnog značaja i da ne postoje rešenja o kojima ne sme da se govori, o kojima ne sme da se razgovara, već da mora sve da bude onako kako je neko propisao. Za nas je važno da se poštuje svaki mogući dogovor između Srba i Albanaca. Zato što je to dogovor koji gradi budućnost i dogovor koji bi značio sigurnost i za Srbe i za Albance i za ceo Zapadni Balkan. Želim takođe da kažem da mi imamo veliko poverenje u Austriju i zato očekujemo da posle Bugarske, koja je predsedavajući u prvih 6 meseci ove godine Evropskom unijom, onda dolazi red na Austriju, zatim na Rumuniju, da u vreme i austrijskog predsedavanja, kao i drugih naših komšija Bugara i Rumuna, možemo da napravimo značajniji napredak na putu ka Evropskoj uniji. Znamo mi da najvećim delom to zavisi od nas i od onoga što možemo da postignemo u razgovoru sa Prištinom, ali još jedan put uz veliko hvala Austriji i molba da još snažnije, još jače podrži Srbiju na evropskom putu, da nam pomognu
u tome da i dalje smanjujemo nezaposlenost, da i dalje jačamo privredu i ekonomiju Srbije, jer nije namera Srbije da bude najsiromašnija ili jedna od najsiromašnijih zemalja u Evropskoj uniji. Hoćemo da budemo spremni za članstvo u Evropskoj uniji, hoćemo svojim radom da to možemo da pokažemo, a ne da očekujemo milostinju od bilo koga. Mi se rada ne plašimo, pokazali smo to u nekoliko prethodnih godina. Srbija je jedna od retkih zemalja koja dve godine u nizu ima suficit u svom budžetu. Za dvostruko manji broj nezaposlenih imamo danas nego što smo imali 2012. i 2013. godine. Očekujemo da se taj broj smanjuje i dalje. Na listi Svetske banke Doing Business liste za 50 mesta smo popravili svoju poziciju u prethodne tri godine. Nastavit ćemo to da činimo, ali to ne možemo bez snage naših prijatelja kakva je Austrija i zato veliko hvala za svu podršku. Očekujemo ne samo nesmanjenu podršku, već i snažniju i jaču podršku u budućnosti. Prijateljstvo Srbije i Austrije je iskreno i uvereni smo da će naši bilateralni odnosi samo da jačaju u budućnosti. Hvala još jedan put, poštovani predsedniče.